Drugu godinu za redom u Nišu će biti održan Evergreen festival, koji će trajati od 29. do 31. maja, a koncertni program biće održan ili na letnjoj pozornici u Niškoj tvrđavi ili u Domu vojske, u zavisnosti od vremenskih prilika. Prve večeri 29. maja biće održana promocija zbirke pesama Duška Arsenijevića, koji je prošle godine dobio nagradu Evergreen festivala za najboljeg tekstopisca. Prvo koncertno veče biće održano 30. maja sa početkom u 20 časova, a Nišlije će moći da čuju brojne vanvremenske pesme u pratnji orkestra Impresija, a izvešće ih Željko Bebek, Radmila Karaklajić, Goran Šepa Gale, Tijana Dapčević, Željko Samardžić, Dženan Lončarević i Tanja Jovićević. Kao i na prethodnom Evergreen festivalu, poslednje večeri festivala 31. maja biće održan Simforo koncert grupe Bajaga i Instruktori i orkestra Impresija. Specijalni gosti na ovom koncertu biće hor srednje muzičke škole i sopran Katarina Simonović-Ivanković. Dirigent na drugom Evergreen festivalu ponovo će biti čuveni srpski kompozitor i dirigent Vojkan Borisavljević. Evergreen festival postao je javna gradska manifestacija odlukom Skupštine grada Niša, doneto na sednici održanoj 19. marta ove godine.